ti se do sada svima brinula, sad valja i o tebi. Ja. A što najviše, ja. Najgore uvijek ostane briga, jel tako, i za Anesu i jo, sve. Pa je to nam je najviše briga. Ona je evo fino i sjedi i sve može, jel da, ali opet uvijek treba neka pomoć. Ja. Što je najglavnije, ne mene samo. Nakon što smo prije nekoliko mjeseci objavili priču o porodici Pečković iz mjesta Mahala kod Kalesije, desilo se nezamislivo. Njihova teška i surova realnost postala je još teža i surovija. Majka Šemsa, koja je godinama brinula o nepokretnoj kćerki Anesi, kao i odnedavno nepokretnom mužu Ahmetu, sada je i sama ostala bez noge. Njeno kretanje svedeno je na minimum, a samim time i briga o kćerki i mužu je upitna. Povremeno kada je u mogućnosti pomogne im starija kćerka, ali kako nam Šemsa reče, njima je potrebna stalna briga koje nemaju. Svakodnevnicu bi joj olakšala i proteza za koju trenutno nemaju novca. Kako im životi izgledaju danas i kako žive, najbolje procijenite sami. Ima li bujruma? Ima, ima, hajde! Ajde, bujrum, bola, ajde. Šta bi, Šemsa, to? Eto, vidi šta bi, ne znam, nije osoba. Ja. Kako si? Aj tamo sjete. Hoćemo ovamo, jel? Ja. Pa džes ti meni, lepotice. Evo, džes ti. Jeste dobro? Evo, dobro smo. Šta nam ti kako radiš? Kako ste? Evo, ništa, sjedim. Sjediš malo, aha, uživaš, jel de? Aha. Pa kako ti mama? Ko se brine za mamu? Jel ti brineš sad? Šejla, sestra. Aha, sestra ti. Ja. Ja. Hoće nam mama doći ovamo da se... Hoće, hoće, sjedite mi. Kako si nam ti sa zdravljen? Dobro je malo, kako ste vi? Dobro je, mašala. Znači nema ništa, nisi prehlađan, nije ništa, nema, dobro. Nema ništa, dobro sam. Vidim, drva ste nabavili, jel, na, no, sam doveli. Drvo je, yes. Eto ti se, ulo se nabavili prije, pa kad koji cvijeće. Ja, hoćeš da ti pomognim? Kako? Cvijeće, ja to samo se redim. Šta bi to? Mi kad smo prošli put, evo da malo poznamo naše gledatelje, kad smo prošli put dolazili, situacija je bila teška, ili tako, čovjek je tamo bio na postelji. Ja, eno ga, eno ko leži. I dalje je, znači. I dalje, vidje, i dalje, sad je i ona. Nema ništa od njega, on leži, sjedi na kolica, napolje. Kolicna. A šta se tebi desi, ti si se za sve njih brinula tu? Pa eto, me je zabolje prst nešto i otpuštam. Noga buktsala crna. Doktor, nemoj plakat. Da operiši mu urada. Ja. Nisam stila, vraćala se. Imao to dijete koće. Moram ne plakat. A šta su ti rekli, šta je bilo? Te je odnom kuzatronje, ko nešto. Koje se gulo i očistim, zamažim, aj bulje i ćemo juk. Ja. Od prsta sve, znači? Sve od prsta. I osta, ajde, ostanem da mi osijeku prst, bajdje ovako kako moli. Ja. Jo, neće ne, vrotim se. Oni, ostane, ostane, ko neću. Vrotim se, bude dvo, tri dola, petak. Vidim onoga sve veće i veće. Bolim. I onda se vrotim i tam i na odjeljenje. Šeće se poveću, ne smiju da peršu, još dvo, tri dola. Tako da je došlo. Oni je šećer, 28. I to je gotovi za kome, jel da ja, tako ja, bude ja, otprilike? I on meni injekcije i gleda, pregledali terapije i svašta nešto dok se malo nije stabilizovalo. I eto onda ove perce. I operisaš je ti seti, jel to je skroz stopalo? Je skroz. Ne, ne dole. Ja. Dole ne usvjetlo. I sad što se ti jedina onima svima brinula, sad i tebi, jel da treba brinuti? Sad treba i meni, ko će me poslužiti? Ima sestra, sad ja tebi kažem, ima sestra. Svako se bude, bude malo da sam. Ja. Mora novo, jer se vraćat po cijeloj kući, šta ću pora? Ne mogu ništa odnijeti, ni odnijeti, ne mreš. Ona bude cijeli dan, morim se da boli me noge ovar. Žila je malo od do koljena. Žiga i žiga i sto igla. Tako se u kolicima, jel da ne možeš... Mogu ja sići tamo na krevet, da legnem, da se odmanim, ali ovako je moje, sve ovako.
Idi ona na krevet. Vjerujem da nije bilo, ja nije bilo ti ovaj, lako nikako kad si... A kak' kad su mi rekli da mora, ovaj, kad imam surčin mali, kuća njusa. Ja. Kad je mora s majkom sebe gledat. A surčin će opet neko prigledat. A koliko nema nikoga. Cura sam udala, imala svoje dvoje djece i čovjek na poslu. Beba sad 5 mjeseci. Ja. Ne mere ona ima moj tamo leta. Čovjek ode na poslu, ne mere ona bez njega ni doći ni s kim. Ja, ja. Ima oni dođe porade, a bilo je mjesec i po vama već do tudnoća, a djeta. Ja, bila mi je beba. Malo da pomogne. Tu je beba. I tebi ja ne sa beba, jel? Aha. Jesi igrala sa bebom? Jesam. Sad ide imali onaj drugi u školu, eto. Ja, pa i ne to može mu nas. Ne može. Ja. A tebi sad treba sve, jel tako, pomoć da ti neko... Sve, te nema nikom ništa. A nije ni čovjek, jel da ništa boli? I on sad kažeš leži... Kako je, on još gori, samo sjedu kolita, malo ode napoj, opet vroti se, sjede, legne. Vidjeli smo prošli put kad ste bili, kakav je on. Ja. To je to. Ništa mu se nije popravo. Ništa bolje, ništa bolje. I leži on tam, neka ga stoji po cijelu noć, oj, oj, je, te više i doktor. Tu nisi išao doktor, nek to peršu, perši ili smrt ili život, nije ti ovako dobro. Ja, ja. I on neće, on neće, mora se ako nije slet ljudi. Ne može od bolova, znači, ja. Zaspati. On je trebao stvarno da operši, pa šta god Bog da, gori je u nas jednako ona persala i hudoka, i ljeto skopala, i sijala, ja. I sve. A on ne šćede, on iće, on ne smije. Ako je Bog dao da se umre, umri alhamdulillah, nije mi ovako dobro. I ovako mi je život propast. Ja. Eto sad tako sjedi, leži, donesi ono, donesi ono, trče, evo na ovijem ko na lingišpiru, cijel dan mrce na lingišpiru. Ko na lingišpiru. Ti reče, prošli put kad smo bili, ono da ti je teško bilo i za kičmu, ja, i sve, i šećer, jel da si? Ja, i šećer se poveću. Noga me bolela i tada su me bolile koljena, šeće. Jedva sam koljena previjem i koračao, jedva. Može. Ajde, diđi se gore. Kako je zanesu, kako ona, jel može ona? Kaka, e tako. Sve je pomozi ovak. Da se digne, pomozi ono, pa ne znam u buci s tim. Ja sam peri. Sad ovdje sve, ja. Na krevetu imam telefon, eto. Ja. Ona telefonira, moja. I ona tako ovdje u sobi, jel da? Ja. Sve tu. Sve sam je ovdje. Ona ako neka, dođe, on je zet, da je digne, on je digne na kolica, malo ode na kompjuter ili on je njegov sin. Dignu mu je malo, pođu kuću, opet gore dignu. Ja. A moraš i ti, jel, raspremiti sve ja, što treba? Ja, sve. Ona sve oko meni. Ja. I sestra je tu bila sa mnom, dok je ona bila u bolnici. Da pomogne ti, a ja. Makar ko što kaže ima i čirka ta pa da... Ja. Ma da ko što kaže ima i ona svojih i obaveza i ima svega i malo ono, dijete i u školu. Bebica ona ja. Lopom ne dao se spušćat. Samo, baj spola, man. Kad je spusti, ma nije preko kuće on, wow, oj. Kogod ga uzme on počne da reka, oj, reko, Bogo mili, pa ne mer ništa rati. Sjedni mu ništa ni roti, ostavi sve, nek stoji dijete, gleda, ako moraš malo šta, ako ne mene tađe. Pa kako se sad snalazite, evo? Joj, kako, nikako. Eto. Kako je bilo nakon naše one prve posjete, je li bilo ljudi onako da se javili, da pomogli? Pa neki su se javili, neki su malo dolazili, neki nešto slabije je bilo. Ja. A drva, evo vidim, jesu to nabavili sam, onako? Sam nabavila, joj, eto ti je neznije malo parica. Dobije, onda malo ostavi. I ja kupila sam još jedan čovjek, kajem traktor donesi, pa taču ti, neću ostav dužna, oskupit ću malo, dječi je ti je poro, ja dam neko i moj šta pomogne. Skupit ću pa ću kupiti, moram kupiti, eno vidi koji je odrema, ložila vatru, sad kiša nesta hladno bi i ložila malo vatru da je ugrije. I zatvori opet neke mlako sjedi. Ja pogotovo kako je zadnjih dana, bilo baš hladno. Yeah, aj će ja meni zima, hoće li ložiti, eto ne moraš, nju je žao da se ja mučim, ne mogu tam da pređem, ne mogu da gori ostala. Ja sad pogotovo teže ti s kolicima. Ja, ne moram, i nekako sa strane malo živim. Hoću ložiti, nemoj. Ja, joj što iće na kontrolu, tek
tamo, a trebala ići 17. ura. I jučer došla, kad došla do šum, sin, snaha i oni ložili vatru. I tamo, i bomo, natrolač umra, on je klovo da voza ko da je snijeg, neko što će mi voliko da. Ja. Pa jes pohladna, ja. Pogotovo sad ako i padne ja. Snijeg, bit će ja. Još i hladnije. I... Ja, sad kako će biti. A da mi je da stavim drva pred kućom, pa neka pada šta hoće. Sad kad se okišao, ne mre, otići u šumu. Ja. Dovući, djavaj, koliko je god. A koliko ima, ja. Evo, ovaj, Anesa, koliko otprilike dobijete, evo, za Anesu tu? Pa 700 i nešto maraka. Uh-huh. Nima to pije ništa, da i kore, ono, eto, to je golemo reći, ali nema to ništa, hoćeš u kuću sve da uzmiš. Znaš, dijetu šta treba ženskom, hoćeš sve uboga, hoćeš struju, hoćeš smeće, hoćeš vodu, hoćeš televiziju ovu nesretnu, nekad mi dođe i da bi je isključio. Ja. Uga. Kako za lijekove tu, kako eto. Vam odi tamo za lijekove? Evo da... sad ovaj lijek gore što je bio 80 i nešta maraka, ona, ja. Da plati. Doktorca ne dao recepta. Evo sad su tamo išli i njuzi u apoteku i sve da uzme na recept, a ona ne dao i nekako sa njom tam. Pa joj ne imam otkud ni da platim, da njiha sve platim, meni ne bi ništa ostalo ni dinar. Ja, ja. I eto jedva je tu prepisala na recept i ona imam za pritisak, vagina recept, ali da se ploča tu se skuplje bilo. I za pritisak i da masnoću i šećer. A čovjek kako, koliko njemu ide? Koliko... On ništa i ne troši. Nema sad ništa. On nije je prestao više. Da troši i nije stio i više nikomu ne donosi, sad ne dolazi ni ništa. Previjanje mu je završeno. Fleke po njim ranama, po njim nogama ostala. Neće da troši ništa, ja. Mene ne boli. Kad ga zažiga, boli li da sad hoćeš tabletu? Neću. Nisu za mene tablete. Ako nisu za tebe, mekeći pokri se da te ne čuje nikom. Ja tako, sve sa njim da vera. Znači neće, nije ništa bolje, neće. Ali neće ja. Ni tablete, niti ima neće ni tablete, ne ništa, da te mogu ja odući, sad sijem neko da te tam zatvore, nek te režu dok le hoće. Pa dođeš kući da nekoga učiš i zaprkavaš. Tu ja moram slušat njegov noće meketanje, ne mere spavat. Danas spava, malo meketne spava, upali televizor, 24 sata televizor. Ja. Mekeći neće tableta, evo baš on je analgesin, on svakoga pije. Nička, nije to za mene. Nije to kao za mene i za moje kost. Ovo je lome sad. Ja. Eto, samo da ne koristi tableta. Ja. Neće tableta živi. Ne moraš mekeći koliko hoće, tako ti ja. Ja nekad volio popijem. Jedan, dva sata noć, koja god se doba noć. Kada ja. Zavoli, ja uzem, popijem. I zamolio moje terapije, a druge šta. Pa voli me, moram popiti. Ali da popijem, da me ne boli da spavam, nego da se kubrcom upaljam. Pa kako ti sad za šećeri za to? Pa malo su mi snizile, ako se opije od ovoga malo. Ja, od sikirancije ja, najviše. Najgore sikirancija. Preko doktor, nije kao je šećer u globi, nego u hroni. I je malo hrona, malo sikirancija i sve te poklopi. A ne mreš biti da se ne skeroš. Ja. To ti je sve u globi, stalno. Ne mene ti to nikako ništa pomaći. I eto šta će biti, ja. Kako će, dokle će, ne znam. A evo ko što kaže, valja onaj, ti se do sada svima brinula, sad valja ovaj, i o tebi. Ja. A što najviše, ja. Najgore uvijek ostane briga, jel tako i za Anesu i ja, sve. Pa eto ona mi je najviše briga. Ona je evo fino i sjedi i sve može, jel da, ali... Opet uvijek treba neka pomoć. Ja, što je najglavnije, ne mene samo. Šta god treba, jel da je i dokupatila i sve. Ja. Pa jel ima neko od rodbine onako da dođe, da posjeti makar? Ma juj, evo sad, makar kad se to, ko što kaže, sve desilo i posjeti, operacije i sve. Posjeti, jel im bude dom, dvoj, i onda, svako sve. Budu malo i odoši. Ja. Niko ne zna, jel da kroz što se sve čovjek, kroz što se čovjek prolazi i šta se... Če ja ne stane pa ovome sine. Pa su i tamo. Neću ovo makar razrugovati. Niko ne zna kako je, šta je dok ne budem se desilo u kući. Niko. Svako ima ovaj svoj obavezan.
Pa pogledaš, ne imaš kome ništa, ni da se požališ, ni da očekuješ šta. Kako ti je tako? A kakva vam je sad situacija, šta vam je najpotrebnije? Ja. Rekli ste, evo, drva ste nabavili, hvala drva, Bogu. Pa eto, još ta drva, kajem tjedan sam plotila, drugi trebam da plotim. Mm-hmm. Rekla sam čovjek, pomalo čekao me, da će mi valjda i brat nešta. Čumura moram, zeta. Mm-hmm. A najgore je moja proteza. Za protezu je sad najgore. Aha. Treba da kupiš, jel da možeš i... Ja ne znam koliko je proteza, koliko će biti nešta ići u socijalno nešta. Ja, valja to izvodati, valja to načekati. Uče je doktor, uče, dokle god majka moraš pritiskati nogu da ovako kaj da ne osjetiš nimalo da te ne boli, onda pritiska. Ako boli, ne možeš i stati. Kad će to biti? Ja da ti makar malo lakšaj, ko što kaže, s tom protezom, evo da. Makar bi malo preko kuće mogla ići bolje. I nešta uzeti, nešta urati, nego ništa ja to ne mogu urati, što je gor malo površinski, ja ću tu nešta pospremiti nazvor, preko ni vrt se po kući pospremiti. Ali šta ti, kad ti njega onda pomakneš na uli, to nije nikakav posao, nikak. Ne da obrišiš, ne mereš ništa. Baš da god, kako god, šta ću. Tiško, Boga, ko što kaže, eto, nismo ni najmanje očekivali da bi se ovako nešto moglo desiti. Pa kože, nikad usnu nisam mislila, nikad ni usnu zamislila nisam da ovo mora biti. Prvo otac pa sad ona. Ja. Pa jedno svi na kamar. Ja. Bili, ko što kaže, zdravi, pravi, jel da je sve i radili. Ja, odri, na kraju nema ništa. Sve propade. Prije se sve, ko što kaže, i nabavi, jel da i radi, i vrti se poslije sad. Sad teško, Bogam, da će moći vrta. Ja, ne sve ostalo, ona nije ni podignuta, ništa. Ona ne mere odijeta, nema niko ništa. Ženca malo plotla da mi pobere gra, nije sam i pobrala, sastavila suho i srovo, sve i struvo. Bacila u kartu smeća. I proput igraš. Proput. Mm-hmm. A cijelo ljeto da ovo, da ono radi, cijelo ljeto sam crkla pobaš. Mučila se džaba. Ja, to je najgore, makar da se, ko što kaže, ubralo, pa da makar imao se i... Eto, ništa, ništa. Sve propalo. Sad kajem da mi je biti zdrava i živa, ne moram ni sjeti što ću, ja ne mogu. Nimaš šta ni budla u noć, malo za prvu pomoć. Kako za hranu sad, morate li tako sve ovo kupovat? Ja. Pa kako, ko vam kupuje, kako to? O tom šći kupi, donese, kupi, donese. Što mogu malo tom, što ne mogu na to se opet žmi. Čovjek rodi, mada i o svoje djece štrekovani mora sakrati i ostunjiti da uzme nešto. I mora tam, i mora vam. Pa ti mi reci šta vam onako baš sad najpotrebnije, ja, u trenutku. Joj, ne bi ti ne znala reći. Kad im se on sve treba, sve eto. Kaj bi to još tu malo to drva da to samo i još čumura mi treba, eto. Hrane opet ima. Tač, koliko je toliko? Ne mreš drugčije. Ne mreš drugčije, ajde. Jesu ti šta rekli za dalje ti kontrole, to trebaš provjeravati? Pa ja moram ići svaki mjesec, sad treba ovo da mi pravi i ja svako drugi dom. Ali nema, sve bajgi nema saniteta, nema s čim da duđi, nema vremena, ima naroda, dolazi pacijenti. I oni mogu da duđem stvarno, ja sam sebi tri puta pravila rana, usmrdila se da izvineš. I on mora da odbiti da vidim, rekao. Biće možda kunjega od crvi po noga. Ja, ja. I uve toga sam se plašla. Do put tri sam je odmotovala, zamotovala, pa ne vidim da napravim da valja, pa hajde kako je dan, duđi u neko dom do ovo, pa će mi neko drugi zamotat. Ne ima je, sve ne mre valj da duđi. I uče, opet je doktor napisao, svaki drugi dom da mora da dolaze da zamotovaju. Ja, ja. I da neku kremu da mažu i da motaju. A kad god ti rekli, kaj nemam prevoza, ne mogu doći. Ne mogu doći. U hevti ne doći. Pa zapustit će mi ovo noga, nije to nešto malo. Ja, ja. I hoće li sad opet dolazi, zajedno stoji, nalazi tamo ovo. Meni cura ne mere da dođe s bebom.
Čovjek je na poslu do tri, dok on dođe, to će sve završiti. I kako da dođe? Ne znam sam. Mora otići tam da im da nalog i da tu kremu nabave, da mažu, da dolazi redovno, da mažu, ali neće se. Išla je juče previjali. Mm-hmm. Išla sa hitne. Pa ja jedino sanitet tebi ovdje imaš da doći sad. Ja, sanitet, ja drugi put dolazi. Odvuče me, dovuče me, opet sad kako bude trebalo da me boze, opet će me ovo zamisliti do ono. Treba ima dovesti nekoga do atoma da me vode gore internisti, da vidi da otišat će. Ja. Je li opuo, nije li, ili treba inzuline, ili šta će biti, ali... S kim živi, s kim, eto, imam nepokretno, i čovjek ja. I dijete, nema mi kogu da ga ti inzulin, ja to ne znam, ja to ja, ne smijem, a plus ne vidim ja to. Evo dvoje naočare neke, ima, ne vidim, ja. Ne vidim to udarit. Propisuju me ove malo nekcije, ove tablete, malo da pojačao, još jedne, dva puta, po dvije. Znači, malo je stalo, evo kad, ne mreš ti kad ti sve pod depresijom. Ja. To će teško ići da bude. Evo kaj me neću ni u bolnicu neka gutat. Kako kažu, nevolja nikad ne dolazi sama, jel da ja, uvijek kad ja. Krene, ono... Ja. Kad krene, baš krene. Ali vjerujem evo da će nakon uvijek teškog perioda uvijek doći onako, ko što kaže, malo olakšanje za čovjeka. Daj Bože, daj Bože. Sve je to teško. Ako Bog da ja da... Da vam se olakša i da bude sve u redu, evo, sa zdravljem. Jako budo, je. Nadam se, baj pa, vidjet ćemo kako će biti. Nam puna kurbanija lijekova, svakaki. Kupi one. Ode džaba tijelo, džaba se mora pit lijekove, što stigne drugo. A ne sad piješ li ti šta? Ništa ja ne pijem, hvala Bog. Onda se samo miriši. Ništa ti tu, jel tako malo sjedi to onako po Facebooku i to, jel dođu drugarice makar? Dolazi. Aha. Dolazi. Onda sjedi i samo čata. Zato s telefon ispravljeno. Oj, hajde mama mi napuni, ne da te napunim, da ne znam da neće niko zvrat, ne bi vada napunila. Jel ona samo na ono, tipka ona krivila se dotiče i trebra neko nama pa ne bi sad stavi na kompjuter, ne mreš. Pa ne moraš on stop. Ma napunim. neka malo i njoj treba razono ode, jel tako? Joj, malo. Kad već ne može se napolje ode. Svi su po Facebooku. Ja, svi su tamo sad. Evo mi one drugarce, joj da vas niko dođe, nek te pokupi, nek te vode, makar jedan dom. Kaže, ej, ono će oći bez tebe, bez mene, idi malo da se i odmori. I sam telefon puni, samo čata, evo ovoga, evo onoga. Ali eto, šta će, ne mene na kolica. Yeah. Nema niko da će da ide malo na kompjuter, telefon. Telefon imao mi dosta. Kad neko dođe, jedna čeka da je neko mora dići na kolica na internet. E to će, neće niko biti 2-3 sata, koliko tebi treba ti budeš na kompjuteru. Dakle, ona sve iščita, vidi, neće to niko sjeti toliko i biti pa da opet godine. A sama ne meri. Ja, nažalost. Ja se nadam, evo, ko što rekao malo prije, da će, evo, posle svih tih teških situacija i ovog perioda za vas, da će doći onako olakšanje, a vama hvala, evo, što ste pristale da govorite za našto. Uvijek ste dobro došli. Uvijek ste dobro došli. Hvala puno. Tako da... Ajde vam suh, makar. Suh, sjete da popijete. Da si mi živa i zdrava. Hvala i vi, ako Bog da. Amin.